bana soru çal. Šta ćeš s tim? Pa možeš jesti ko sandvič. Možeš, ne. Nećeš, hoćeš. I jako je dobra. To mi sta. Meni za tebe. Kak si, dragi. Evo mu nazad, evo. Vidi majka. Zdravo. Vidi ovo. Mati se pokakao. Matija se pokakao. Niš preveć. Kako se zove taj? Nema pojma. Šta si to uradio? Kako ju sam? Taj nije tu, taj nije. Pao mi je mati. Čekamo da pronađu. Kaj, jesi pronašao? Evo novi. Novi, novi. Hajde, vozi sada, vozi. Šta? Jo. Aj, vozi. Da vuci ti njega, majke. Ono njega vuče. Čekaj, ostani, ostani, ostani. Evo snimak. Aj, nosta malo opuć, matrnu. Hoj, mam, vozmi. Sma, muta. Nemo. Ako li je to će nam neko opljačkat? Dobro, kad se mognemo tebe odrediš. Šta radiš tu? Abe, kada? Izašli smo, izašli smo. Gdje si ti? Šta radiš tu? Kao ti dade vozički. Idemo sada da pakujemo stvari. Ovaj kak se zove? GP kod auta. Da, idemo, ajmo. Ajmo ljudi, lagano. Da, idemo, ajmo.